Socijalna inteligencija je sledeća bitna karakteristika Jupitera u blizancima. Socijalnoj inteligenciji bi u nekoj, da kažem, opštoj, univerzalnoj, grubljoj podeli više bili skloni ljudi koji su rasli sa braćom i sestrama nego oni koji su bili jedinci. A kakav to zapravo uticaj braća i sestre imaju na nas pa su toliko bitni za naš socijalni razvoj, za naše mišljenje, intelekt, formiranje identiteta? Dakle, oni su pre svega neki naš hodnik u svet. Oni su prvo neko naše ogledalo. Oni su oni prvi koji nas teraju na reakcije za kojima iznenađujemo sebe, kojima odoživljavamo sebe po prvi put i upoznajemo sebe. Ako su i stariji od nas, onda su često i prvi učitelji u životu koji su nam doturili neku muziku ili film ili knjigu ili vodili nas na neka mesta kada je to bilo još zabranjeno pa smo negde bili glavni zato što smo najmlađi jer imamo brata ili sestru koji nas je tu doveo i tako dalje. Znači, njihov uticaj je vrlo važan kada smo mladi jer utiču na naše razvijanje identiteta. A plus što ovi stariji koji su morali da se izbore za mnoge stvari, za mnoge dozvole, napravili put, prohodnost, da svi ovi ostali mlađi kad su došli, samo su lagano prošli, ali i čak i kada smo potpuno različiti i u ukusima, i u stilovima života, i u prijateljskim krugovima koje imamo, opet na neki način braći i sestre nastavljaju situaciju da na vrijeme, odnosno vrlo rano, naučimo da se zalažemo za nešto što jesmo, da branimo svoje izbore, da ne menjamo sebe zbog drugih, da nam nije bitno šta će ko reći jer imamo tog brata koji nas uvek recimo zeza zbog nečega ili mi njega. Prosto učimo da to primimo i to su sve jako, jako korisni treninzi za život i za ono što nas čeka u životu. Učestvovanje u konfliktima, rešavanje konflikta i istina da svi konflikti ne mogu uvek da se reše. Sve su to bitne stvari gde jedinci ostaju često uskraćeni, odnosno odlažu se te lekcije njima u životu, pa i socijalno, da kažem, budu nekako nepripremljeni. Jer sve te svađe pa mirenja, pravda i nepravda, ravnopravnost, neravnopravnost, kazne i ko je kriv i podmetačine i smicalice i smeh u tri noću zato što je takav dan pa se danas volimo, a sutra ćemo ponovo se svađamo. Sve to zapravo mnogo više liči na život i na ono što nas čeka u životu nego na ono što je, da kažem, što okružuje nekoga ko je jedinac, a pogotovo što sa braćom i sestrama uvijek imamo u tom razvoju nekoga kome možemo da poverimo svoje tajne i lepe i ružne i sa kojim imamo taj neki odnos ispovedanja te priče, pa nije ni čudo da 90-ih, recimo ja se sećam, bilo je puno tih nekih kao hotline telefonskih agencija. Samo što neke su služile za to, za hotline, ali bilo je puno onih koji su radile kao ispovedaonice, prosto pozoveš nekog da pričaš sa nekim. Znači, razgovori kao tema, ne bi mi iznenadilo da se sad to pojavi, jer ima dosta usamljenih ljudi kojima samo treba razgovori da se s nekim nasmeju. Bilo je čak i viceva, ako se seća, ne znam koja je beše bio broj, ono okreneš taj broj i samo slušaš viceve. Dakle, da možemo s nekim da podelimo i da se otvorimo, otvaranje, da se otvorim nekome kao knjiga, da to nije psihoterapeut i da to nije da traženje krivnje i krivice, nego jednostavno samo se izdušim, brate, čujem sebe, svoje misli dok to pričam, pa možda mi na kraju, koliko god da mi se činio problem teškim ili da imam nešto što me pritiska, pa možda na kraju tog razgovora, iako mi osoba nije ništa specijalno dala, možda me samo malo i zasmejavala usput i učinila time ceo taj razgovor manje teškim, a više onako laganim, možda i shvatim da nemam toliko veliki problem. Za tinejdžerski period i period generalno rane mladosti, koji inače blizanci predstavljaju, jer oni su deca, to deljenje nečeg ličnog ili nama iz ma kojih razloga vrlo važnog predstavlja važan stup za zdrav razvoj. Suprotno tome je, na primjer, izolacija, da sve sami proživljavamo, pretumamo po glavi, sami pitamo, sami odgovaramo i u toj nekoj samoći može biti vrlo naporno odrastati i da ostavlja trag zbog koga mladi mogu da naginju antisocijalno ponašanje, doduše jedinci zbog toga najčešće vrlo rano, mnogo pre nego braći i sestre, dolaze do nekih svojih talenata, otkrivaju neke svoje interesovanja zato što su morali u nešto da uđu da u tim ne baš socijalnim uslovima. Negde sam sigurna da su jedinci izmislili tu instituciju dnevnika i dnevničkih beležaka i da prosto i danas na socijalnim mrežama, iako smo stariji ljudi, oni koji više objavljaju imaju potrebu i lakoću da se negde otvore prema svetu i da nepoznatom svetu zapravo kažu šta vole i šta im se sviđa i tako dalje. To su jedinci, uglavnom su jedinci, jer ovi što su imali braći i sestre, oni su naučili to da dele i nekako im nije toliko više to ni bitno. Da, kod braći se stara mnogo se pre nađemo u situaciji u kojoj možemo da osetimo i zavist i mržnju čak i ljubomoru i rivalstvo i šta to sve znači, ali isto tako i poverenje i bliskost i šta znači biti povezan sa nekim.
Kada ih nema, onda tražimo tu pseudo braću i sestre u komšima, prijateljima, likovima iz literature, najčešće uzori po kojima možemo da modelujemo taj neki naš identitet na koje, eto, hoćemo da ličimo. Slušamo radio u moje vreme, na primjer, šta god da je to danas, Instagram ili šta god. Tražimo, znači, nekoga, ne samo da nas razume, nego nekog ko nas zasmejava. Zamislimo kako bi bilo kad bi nam ta osoba zapravo bila brat, sestra, neko blizak, neko s kim smo povezani, koliko se osjećamo osnaženo. I uglavnom iz tog osjećaja osnaženja mladi i dan danas, kao i uvek, idu ka nečemu, kao svom, da kažem, prepoznatom uzoru. Ne nužno idolu, nego samo kao uzor. Zato je ovih 12 mjeseci, mjeseci otvaranja, kad ne želimo se gušimo ni u tajnama, tako da svako ima nešto da kaže, neka kaže, to će da se priča, to je Hyde Park jedan. Imaće to svog uticaja i na ljubavne izbore, zato što osim strasti i, ne znam, odgovornosti koju neko nosi i šta je već kome bitno u ljubavi, bit će bitno koliko nas neko zasmejava, čuje, koliko može da nam olakša, čak i da ne nađemo rješenje, ali prosto ono kao, ok, idemo dalje i ta jedna poletnost, lakoća, let kroz vezu, kroz zabavljanje, zabaviti se na kraju krajeva, to je poenta, tako da ove godine jeste dobro za ljubav, ali i za zabavljanje, ništa duboko, ništa fatalistički, ništa tako nešto teško i dramatično. Idemo ponovo na muziku, sada slušamo dva benda, rock, punk benda, slušamo prvo Jarbole. Tu imamo braću Daniel i Žolt Kovač. Jarboli su bend koji postoji jako dugo, 30 godina, ja mislim, uprkos svim mogućim promjenama u ovoj zemlji i izazovima. Daniel Kovač ima i svoj jesenji orkestar, vrlo zanimljiv projekat. Od njih ćemo slušati pesmu Podrška je važna, a nakon toga idemo na jedan bend koji nas je silno zabavljao svojevremeno, svojim obradama pilota i bajage, sećate se, kao pile na mom panju i alkoholičarka. Naravno, u pitanju je Trula koalicija, post-punk band, koji su osnovali Kragujevčani braća Saša i Slobodan Vujić. A ono što ćemo slušati od koalicije je Mi smo deca komunizma, pa onda kaže dalje Žrtve vašeg revanšizma. Ovo je Astro Remix, ja se zovem Sanja Perić, nadam se da vam je lepo i zabavno.